Broj revakcinisanih sugrađana je u proteklih nekoliko dana značajno povećan i prema poslednjim podacima Doma zdravlja sa obe doze cepljeno je njih 27.000. Kako iz rukovodstva ove ustanove dodaju, iako je zbog praznika usledila trodnevna pauza, tokom 4 dana prošle i 2 ove nedelje podeljeno je ukupno 7.500 doza. Toga je zaista bilo najviše drugih doza svih vakcina, 6.200 ljudi je revakcinisano za ovih par dana. To je baš lepo, tako da smo, kad govorimo o brojevima, odskočili sa ukupnim brojem građana koji su vakcinisani sa obe doze. Sad smo na 27.000 revakcinisanih građana i to je nekih 21% na nivou grada što se tiče ljudi koji su dobili obe doze. Vakcinacija se nastavlja na centralnom punktu od 8 do 20 časova i prepodne u Kumičićevoj, gde će u opticaju biti sve 4 vakcine, a građani mogu da dođu i bez poziva. Mi svaki dan sad radimo za građane koji se nisu prethodno prijavili na e-upravu i to i dalje. Pa oko 150 ljudi se svaki dan javi po toj osnovi bez prethodne prijave. Zaista pozvala bi građane da se javljaju, da se vakciniše i dalje. Znači, vakcine su dostupne, timovi su dostupni, raspoloženje, samo treba malo dobre volje i da se ponovo krene u jedan ciklus nove vakcinacije. Od početka imunizacije u našem gradu podeljeno je ukupno 60.000 doza vakcina. Najviše sugrađana primilo je kineski Sinopharm, veliko interesovanje vlada i za Pfizer.